Deci za laku noć. Crvenkapa. Bila jednom jedna devojčica, dobra i umiljata, draga svima, a svojoj baki najdraža. Baka joj je od baršuna crvenog kapicu napravila. Dete joj je od radosti i ljubavi stalno nosilo, pa su je prozvali Crvenkapicom. Crvenkapica je s majkom živela u kući pored velike šume, a na drugom kraju šume u maloj usamljenoj kući stanovala je baka. Jednog jutra majka reče Crvenkapici: baka se razbolela, sama je i leži. Odnesi joj korpu sa hranom i popričaj malo sa njom. Budi dobra, ne šetaj po šumi, ne zaviruj po bakinoj kući i dođi do večere. Ne brini, majčice, bit ću dobra i sve ću uraditi kako si mi kazala. Nasmeja se Crvenkapica, uze korpu sa jelom i krene u šumu. U šumi je bilo svetlo i mirno, a do bakine kuće daleko. Odjedanput pred Crvenkapicu stupi vuk. Devojčica nije znala da je to zla, opasna zver, pa mu bez imalo straha odvrati pozdrav. Kuda ideš tako rano? Umiljato je upita vuk. Idem baki, odgovori Crvenkapica. Šta to nosiš u korpici? Raspitivao se vuk. Ne sumnjajući ništa, Crvenkapica ispriča da je baka bolesna i da joj nosi vina i kolača da se okrepi i ojača. A gde stanuje tvoja baka? Na kraju šume ispod 3 hrasta uz ljeskovu živicu. Nije je teško naći. Mirno je pripovedalo dete, a smišljajući zlo, vuk je mirno išao uz devojčicu, a onda joj reče: pogledaj, Crvenkapice, ovo divno cveće, poslušaj ptice. Zašto žuriš? Stići ćeš i do bake. Odmori se, uživaj. Crvenkapica podiže glavu, pogleda oko sebe i pomisli: zaista je lepo. Znam da je baka bolesna i sama, ubraću joj koji struk cveća. Neka se raduje, neka i njoj bude mirisno i radosno. A još i rano, pa se mogu malo zadržati. I Crvenkapica, zaboravljajući na obećanje koje je dala majci, odskakuta sa staze u šumu i počne brati cveće. Kako bi koji cvet ubrala, učinilo bi joj se da je onaj drugi još lepši. Potrčala bi za njim i tako zalazila sve dublje u šumu. A vuk se dade u trk i prečicom požuri bakinoj kući. Kad stiže tamo, on provjeri kroz prozor, pa kad vide da je starica sama, zakuca na vrata. Ko je? Javi se baka s postelje. Ja sam, Crvenkapica, utanji vuk glasom. Nosim ti, bakice, malo kolača, otvori mi. Pritisni samo kvaku, vrata nisu zaključana, odgovori baka, a kad vuk to ču, naglo otvori vrata, baci se na uplašenu staricu i proguta je. Zatim obuče njene haljine, stavi na glavu njenu kapu, legne u krevet i povuče pokrivač sve do njuške, kako ga Crvenkapica ne bi odmah prepoznala, i stade čekati. A Crvenkapica je trčala za cvećem i kada ga je nabrala toliko da ga gotovo nije mogla više nositi,
seti se bake i krene prema njenoj kući. Šuma je bivala sve gušća, korenje drveće smetalo nozi da ide brže, nestade i sunčeve svetlosti. Ptice zaćutaše. Crvenkapica osjeti strah i nemir uđe u njeno malo telo. Kad napokon izbi pred bakinu kućicu i začuti se otvorenim vratima. Bako, bakice, zvala je Crvenkapica, ali joj niko ne odgovori. Dobro jutro, reče dete, pređe preko praga i priđe krevetu. Pred njom je ležala njena baka sa kapicom navučenom duboko na lice i njen izgled uplaši devojčicu. Jao, bakice, uzviknu Crvenkapica, zašto imaš tako velike uši? Da te bolje čujem. A zašto imaš tako velike oči? Da te bolje vidim. A zašto imaš tako dugačke ruke? Da te lakše zgrabim. A zašto su ti, bakice, tako velika usta? Da te lakše progutam. Uzviknu Vuk, skoči iz postelje i proguta malu Crvenkapicu. Zatim sit i zadovoljan leže opet u bakinu postelju. Spavao je i glasno hrkao, a pored bakine kuće prolazio je lovac. Kada je čuo Vukovo glasno hrkanje, uplašio se da se starici nije šta desilo i brzo je ušao u kućicu. Na svoje veliko iznenađenje u bakinom krevetu video je Vuka. Iako je imao spremnu i napunjenu pušku, nije pucao. Uzeo je velike makaze i cak, cak po Vukovom stomaku i odatle prva iskoči Crvenkapa. Kako me je bilo strah, u Vukovom stomaku je sami mrak. Zatim lovac izvuče baku koja je jedva disala od straha i uzbuđenja. Onda su Vukov stomak napunili kamenjem i čekali da se probudi. I nisu dugo čekali. A kad ovaj ugleda lovca i pušku, htede pobeći, ali nije stigao dalje od praga. Tu uginu, što od straha, što od kamenja kojeg mu je bio pun trbuh, tako su sad svi bili zadovoljni. Lovac je Vuku oderao kožu i s njom otišao kući. Baka je pojela nešto kolača i popila čašu vina, pa se i brzo oporavila. A Crvenkapica je razmišljala: dok sam živa, neću više skretati s puta i sama trčati po šumi. Vratila se kući, a tamo je čekala majka i nije se ljutila na svoje dete. Znala je da njena Crvenkapica sada zna i šta je Vuk, i šta je šuma, i šta put kojim treba ići. Čiča miča i gotova priča.